5 sednica Skupštine grada Pirota u ovoj godini završena u rekordnom roku posle nešto više od 60 minuta. Kratka polemika vodila se samo oko prve tačke dnevnog reda. Posle obrazloženja gradonačelnika Vasića, odbornici su usvojili predlog gradskog veća i doneli odluku o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Pirot centar. Ovaj plan je mnogo bitan i važan, zato je i ova tačka dnevnog reda sa prethodne sednice pomerena za 15 dana za danas, zato što je bilo nekih neslaganja u primedbama i u saglasnosti obrađivača i komisije i prosto se želelo da se sve to detaljnije uradi, opet preispita i donete su znači sada ove izmene i dopune i vrlo je važno za razvoj našeg grada, za taj urbanistički razvoj i kada se grade objekti, bilo da su porodične kuće ili stambene zgrade, vi uvek morate da razmišljate da imate prostor, zelenilo, da postojeća infrastruktura, mislim na vodovodnu kanalizacionu mrežu, može sve to da proprati. Usvojena je odluka o izradi plana detaljne regulacije manastir Sukovo, kao i odluka o izmenama i dopunama odluke o naknadama za korišćenje javnih površina, koja je značajna zbog budućeg funkcionisanja kupališta u Senjaku. Doneta je odluka i javnim parkiralištima, po koje će parkiralište u dvorištu stambenih zgrada, pre svega u naselju Češalj i u centru grada u periodu od 7 do 14 sati biti uz naknadu dostupna svim vozačima, ne samo stanarima zgrada. Odbornici su dali saglasnost na aneks ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu kotlova na lož ulje kotlovima na biomasu 4 pirotske škole. Usvojen je predlog veća da se za saniranje dugovanja i dalje normalno funkcionisanje apotekarske ustanove Pirot izabere model dugoročnog zakupa. I upravo se i gradska uprava Pirot i apotekarska uprava Pirot opredelila da se poslovni prostor apotekarske ustanove da u zakup, vidit ćemo ko će biti ponuđač, kakvi će se ugovori sklapati, ali to jeste rešenje da opstane apotekarska ustanova Pirot, a ujedno da radnici koji su zaposleni ne izgube svoje radne mesta. Posle ostavke Katarine Tančić na mesto zamenice predsednice Skupštine grada, odbornici su tajnim glasanjem izabrali novu. To će u narednom periodu biti Emilija Popović. Trudit ću se i daću maksimum od sebe da opravdam poverenje koje sam dobila, da istim intenzitetom, možda i još više, dam svoj doprinos u radu Skupštine i u razvoju grada i ostalim životnim oblastima. Biće mi zadovoljstvo da budem saradnica predsednici Skupštine grada, koja, vidite, već sve vreme od konstituisanja saziva ove Skupštine, sednice Skupštine grada vodi zaista uspešno, jednim mirnim tonom, u jako dobroj atmosferi, tako da se nadam da ćemo i nadalje, svi mi koji sedimo ovde, zajedno svojim konstruktivnim idejama dolaziti do najboljih rešenja za razvoj našeg grada. Odbornici su danas na letnjoj pauzi. Naredno zasedanje lokalnog parlamenta najavljeno je za kraj septembra.